Najsigurniji način da pokvarite mladog čoveka je da ga naučite da više ceni one koji misle isto od onih koji misle drugačije. Nesrećni brakovi nastaju ne zbog nedostatka ljubavi, nego zbog nedostatka prijateljstva. Lakše se neke strasti sasvim odreći, nego u njoj biti umeren. Svako posjeduje upravo onoliko sujete koliko mu nedostaje razuma. Ako čovjek svakog dana stoji na ivici i gleda u provaliju, jednog dana će i provalija pogledati u njega. Ukoliko želiš smirenost i sreću, onda veruj. Ukoliko želiš istinu, onda tragaj. Onaj koji ima za šta da živi, može podneti bilo šta. Najtiše reči donose buru. Misli koje dolaze nečujno koraka upravljaju svetom. Ne veruj onima koji mnogo govore o svojoj pravednosti. Umetnost bez ljubavi je ništa.